Danas mi malo dosadno, idem kod svog Sulje, komšije, da vidim šta mi Suljo radi danas. Čisto da malo ubijem dosadu i imam jednu pošiljku za njeg. Jedna moja gledateljica poslala neku donaciju da ga malo počasti novčano. Pa idem da ga iznenadim, da vidim šta Suljo radi u svojoj novoj kućici, koju su mu pomogli ovi gledaoci, donatori, da sagradi, da može u njoj raditi. Pa evo, izgleda lijepo, kako je prije bilo. A sad idem polako, ima onaj šareni cuko, strame. Proći ću, hajde vi ću sad. Šta je uradio Suljo? Stane Suljo. On gleda mene, ja gledam njega, idem. Ajmo. Suljo robe pripremio. Ščapce za korpe, za sepete. Ovo se zove ščapce. Tako kod nas. Evo, od ovog materijala Suljo pravi korpe, sepete i one svoje deverate. A malo robe pripremio, treba još ovog za zimu. Da vidimo ovdje. Spremio za metlu, pravi metlu, brizovu. Ovo su one lištice. Savi površava, korpe, sepete. Ovo su mu tačke njegove gurema. Njegov stolić tu sjedi. Kućica ko bajka. Šaru, smijem li ja proći? Jel se, Šaru? Šarović? Ima Sulje? Šta nu piše nešto? Nedostupan. Beži! Tamo! Šta je mu napisao? Otišao u šumu, brzo se vraćao. A moj Suljo, šta ću sad s tobom? Ej, Suljo! Majstri! Evo, niko. Puši peć, puši zapušlo unutra. A ne šta, moram sačekat. Šarović, Džes? Pripuo si me, znaš da si me pripuo. Loše vrijeme, kiša pada, samo što snijeg nije udario. Jedva sam došao autom. Ove njegove kućice, njegovog doma. Dosadno im čekat. Ništa, ja ću ući malo unutra u njegovu kućicu, čekat ću. Pa ako dođe, dođe, ne dođe, nastavljamo drugi dan. Suljo, Suljo. Treba, miruj tamo, nemojte. Ješ tamo? Izludit ćeš me, ovako sam lud. Čekaj. Kako on ovo zapetljio žicu? Čekaj, šta je da radio Suljo? Čekaj. Suljo, Suljo. Hoću robe doni Suljo. A, Suljo, šta ću s tobom? K'o da krade, k'o da odvarava? Šta je uradio? Čekaj. Ovali sve, tako, idemo dalje, da vidimo šta ima unutra. Njega je opac. Kakav ono krevetac. Idemo, vidimo dalje. Pušim vodu ovaj šparet. Sulje, Sulje i njegovog doma, ali nema mi Sulje, šta ću, nema koga pozdraviti. Šta uvodim? Ništa, ništa, sad čekat ću ga iznenadit ću ga, ako brzo dođe. To je ta Suljina nova kućica, vikendica, što su mu gledalci pomogli da napravi da može u njoj raditi. Ali čuo sam u njoj noćio, ne dolazi kući u selo. Djeca mu istra donesu hrane,
Nove sandoći radi. Lete korpe, sepete, evo ovo su. Ovo se zove lištra. Savijem od lete korpu i sepete. To će nama pokazati sad kad dođe. Ako ga dočekamo. Ako ne dočekamo, kažem, nastavit ćemo drugi dan. Stvarno je došao se na najavlja, nije zna da ću doći. Vjetar duva, prava, zimska idila, da vidjamo. Idila, sulja. Šarović, gdje si? Tole je Bugojno neki vazdušnje linije, jedno 15 km. Ovo je Vesela gore, pjesak u Veseloj. Tu se kopa prije pjesak. Hajde da ne pričam puno. Isto da malo obavijestim sve gledalce YouTube. Ovako malo oni meni komentaršu moje snimke, kaže Kjeću slaba rezolucija. Hoću da ju obavijestim da ja svoje snimke ne objavljam u HD rezoluciji. Ja objavljam snimak u standardnoj rezoluciji, pa je malo slabija slika i da mi ne zamjeri. A iz opravdanih razloga to radim. Pa objavljivam u standardnoj rezoluciji. Pa molim ih da malo budu razumni, da ne zamjeraju. Išao bi tražiti sulju u šumu. Ne znam gdje hoću. A ovo nečije dobro. Da ga zovem nečiji čovjek. Ovo izvore, prego. Nečije nekad naći. Jedino mi ostaje da ga malo ovdje sačekam pored puta ovoga. Šumski put, ružan put. Mora odo naić, nemamo drugi. Evo ga! Ja mislio sulju, izvinjavam se. Ili si inspektor ili si šumar, šta si? Šta ne mogu? Jesi ti Zmajo Šipova, ej? Ili si Dragojo? Ko ide? Aha, dobro. Tebi nije briga šta ću ja snimat. Smrzao sam se čekajuć sulju ovdje. Na ovom putu. Hoću donijeti robi. Da može raditi. Valjda će brzo naići. Loš ovaj put, ovo je zaraslo. Ništa da ne prolazi. Evo su ulje. O, otko ti? Došao Djeda Mraz, da te iznenadi. Šta ima? Gdje si s ulju? Pa evo me jebi ga, evo vidiš, noga me boli. Noga boli? Pa ja ovo... Jesi mi dobro? Da nije kurije oko? Ma nije, persan sam ja, kako sam ja persan bolan. Aha. Imam ja operaciju sam imao, bolan. Ovdje. Mogu da svaka unić. Čuj. Pa još to. Došao ti ja u onu kućicu, nema tebe, piše, odšao sam u šumu. Pa je vašao u šumu onaj... Te robe malo doni za korpa. Pa robe... Ma ne mreš. Ne mogu. Šta je to? Zašto je to sad? Ovo su obrčevi. Za čega? Za? Za korpa. Za korpa? Nema rekećina. Hajmo, hajmo polako. Hladno, smrzao sam čekajući ovdje na put. Nema rekećina, djeba je. Hajde, hajde ti predavno. Noga boli i gotovo. Hajde, pa ćemo ti nabaviti. Štake? Nema re. A moj suljo, moj. Sanje on isprljan u bupaduzar. Eda ga. Šta ti je bilo? Nije zapinjeno. Ali ova kicu je voda gleda. Hajde, to je te. Ništa mi nije zapinjeno. Hajde, dobro si prošao. Dobro si prošao, moj suljo. Hajde, ne ima veze. Malo se ubio. Ništa je tu. Kilometar i pol sam ošao za ovo. To vidiš? Eto. A pogledaj ti sam kako. A vidim, čekaj. Gledaj.
Hajde, hajde. Hajde, idem, hajde. Hajde, nastavit ćemo jednu kahu, diži, idem. Idem, moram snimat dole nešto. Dobro, hajmo kahu. Dole ću, donji vak, kako se zove nekako, Sanđaški potok. Hajmo kahu, pa onda. Hoćemo, popit ćemo onu mrgu jednu, jel, Suljo? A mog Sulje. Ja sam persona polo. Ko što da, Suljo? Pa hajmo ovdje. Je. Prečica, jel? Ta ću dolje. Hajde. De raz, to mi ćeš rad, moj Suljo, polako. Mogu ti reći da sam nije ogladnio. Ogladnio si? Jesam ogladnio. A ima lišta, jesi napravio lišta, doričku, ručku. Riba i pošteta i mlika. Dobro, Suki, dobro. Ja ti ulazio u kuću, tebe nema. Moram ovo, vidiš sam moram napraviti. Hajde, dok nije snijeg udario, nek si donio malo. Goni ga iz ludnje, biš. Biš tamo šaru, biš. Čekaj. Hajde dobro, biš. Biš. Sudeno keću na naveći. Pa vjerujem ti. Nije Bogom. Nije malcara, ne jedi ga iz luko se počeo. Ja ulazim u tvoju bajtu. Rekao si. Rekao da vidim, malo zapušio taj šparet tamo. Vidiš. Pa evo. Znaš što? Uzak dimnjak. Uzak ti dimnjak. Ja. Ja znaš čega sam pravio. Od čega? Sju. Odmoga, evo od čega sam pravio. Hajde vidi. Evo. Evo, vidiš. Evo ovdje, evo, evo. Au, to grlo tisno nema, to 10 centi. Ajde, dobro. Ja sam Dina mi mana, ono ne pogleda kako hoće. Dina mi mana, ajde uđi. Ajde, okisno mi kamera, ulazimo, ulazi unutra. Sam robe na dovuku. Gledao sam ti robu. Eto ti moj kjetan. Evo robi. Pada kiša, okisno će mi kamera. Kamera. Nemere! Nemere izić, jel Suljo? Ha, pa nemere Bogam, nemere Dina mi imana. Evo ti je Boga, ti... A to ti imaš vodu koljenima izgleda, Suljo. Ima jebe mate, ima i šećer, ima... Što, ima i šećer moj. Puno si sladak. Malo sad volim našal sa Suljo, nemojte mi zamijet. Mi smo komšije, mi znamo svoje granice za šal. Vidi. Evo. Šta sam usko gleda? Hajde, hajde, dobro, odmori malo, hajde, odmori malo duš. Evo, šta ću, idem ovo jest prvo, pa onda, pa ću onda, idem prvo opet, djezu. Djezu, gdje je djezu? Pa ću onda kao, pa ću onda jest. Hajde, dobro, Suki. Ja nam opet prvo djezu. Evo, ovo je, brate. Sad će nam i zima, Sulju. Pa kobo da ne... Doć ti ovdje, čuo sam da noćivaš. Svaku noć. Ču, vidim ima iz strana, dica nose kesicu. Šta će to kaže, onda se babi hranu. Babo noćiva, kaže, gore u šumi. Studeno, ja bi ga žao mi, da mi ne bi ko opet. Ne, ne sad za palsanje, sad betona, samo možeš... Možeš samo se sad smrzit. Samo moram krov izgorti. Sulju. Sad je mogu minirat samo, jel? Ali ja bi ga... Šta ću njema minirati? Zna, puna vas kuća, ti... Pa 17 je nad, bavim u kući čovječe. Zna, zna. Nek se ti odvoji ovdje, ćemo mi tebe odvojiti. Ej, ja sam ovdje najrahatniji. Pa to radiš, kako tu evo, vodu? Evo, idem nam djezbu oprat. Tako, perina. Neću, što? Tako, Suki. Djezbu nam oprat i gotova. Malo zagorila djezva, ali nema veze, to si ti na plamenu nju peku. Pa jes ono, dok je bila ona faruna. E, na, znam. Pa će... No. Vidješ ti za, za komoda kad dođe u zimu. Kupšt ja, Džezu, za 8. mart. za poklon. Vidješ ti nju zimu, kako će biti. dobro, Suljo, dobro. Neki traktor ide, moram auto skloniti s puta. Neće moći proći od mene tamo. E, vidiš, jedna sam došao u blato, makadam. Kiša razrovala put. Selo jedno kilometar i pol odavde, daleko. Kiša. Imam ja.
Šta je to, spužvica? Pa spužvica, ja. To, suki. Evo, vidiš? Ruke zlatne. Moj, ne mora to tako. Ej, ko što misle svi... Pa ko se ti je žen, to da kako dovesti? Pa jebe mu, mate! Da ti pere te džonđe, te džanče. Moj kečune, ja svaki mislim dajem 40 maraka, ovaj, za ženu. Bolesna? Ovo ikona. Za liko je bolesna. A moj kečune, imao sam tu vojnu i uzeli mi pola. Pa, takva nam država suki, zna. A ne, ali sud. A sud, a? Jedno za ono. A biće? Dali 2000. A biće bolje, hajde. Pa hvala Bogu, ja, evo, ima ljudi. Hvala im di čuli, di ne čuli. Tako je. Samo tu. A Allah je nagradio i njiha i njihovu djecu, i njihove muževe, i njihove žene. To je suljo. A ostalo... To, suki. Pa, evo, ovaj mi se nikako ne javlja. Ko? Tvoj pajdu? Pa ja onaj Kukić, ja ne znam šta mu je... Što? Pa ne, nema valio... signala, ne možete dobit možda. A? Ma nema on ovdje signala, ne možete dobit. A čovjek je valio... Samo onako, sve jedan je valio. Bilo je dobri ljudi, svaka čast. Ne, svaka čast. Pomoglo je dosta. Pa evo bi se i onaj iz Amerike, Asim ne javlja, nimalo. Asima ćemo ružit kad dođe drugi put. Jele? Tvoj Jaran, dobro. A ima onaj... Dva puta, evo šalje već, svaka mu čast, di čud reću, hajde. On je šporet kupio. Pa ajde, ajde ulazi, okisnu mi kamera, briše. Ovo je on šporet kupio. Ajde, puši, vidiš to puši, gledaj to puši tamo da. Puši. Boga mi, 200 maraka sam dao. Ja? Dina mi ima ona. Si nemam interesa šta laga. Nikom mi. E, heta ti moj kečuna moj. Ode neko malo sulju obić. Da vidiš šta mi sulju radi. Ode ti nečuvo. Eto. To ti šećerik. Pa vidiš ti unes porata čista ba. Ma ko, kakve mlade. A? Kakve današnje mlade. Pa vidiš, evo. E, vidim. Što sam imao tepiha, prostruo sam. Ovo mi čovjek dao kauč. Pa ne valja, jebi ga. Moraš se izvrkeć na spavu. Znaš tu, ne moraš. Ima i one žice obiđe. Ubade žica. Jesu materi, gledam da nemate one, ovu spužbu i ovu, ne bi mogao leći. Ajde, dobro. Jebi ga. Ej, idem neki traktor, moram gas kameru, da sklonim auto tamo da može proći od mog auta, pa ćemo nastaviti. Ajde, vas tamo. Ti naloži vatru. Naloži ću ja vatru, eto ti. Ajde ti. Tu je kiša udala suljo. Evo ti moja njiva. Šta je resulj? Evo. Stani malo snima prirodu. Šta me sad zoveš? Evo ti moje njivo. Restoran, jeli? Evo. O, eto. A boga me. Evo mi svjetlo. I da mi nije ono baterije, ne bi ništa. A, moj sulja. Je to pogačan je samun. Kako to zovu sulja? Samun. Samun. Evo. Da li... Jes, boga mi. I šut. Evo. I miran dok hođa ne zauči, jel? Mora za večeru. Ja ne idem kovda li. Ja ti noćivaš ovde. Pa ja vidiš, otišao ušom u jebom ti master, ena vidio se šta sam donio, onaj, evo šta sam ti donio. Evo, ne mogu pošteti, Šta pa moj, svaki dan pošteta... Svaki dan, matere mi moje... Ovo nije, samo nokti rastu u sulju. Najbolje mliko. Jel' de? Moje nema Boga. Pa ima šta ima, hajde. Pa šućur. Jel' de, šućur. Ja maku. Šućur. Allahu, mi smo za spavu, jel'? Nemoj se udavit. Allahu, pa i ovo ima. Nemoj se udavit, suki. U drobi šuć. Jes, Boga je sulja. Evo ti moj brat. Je, Boga me. Mokro ušao me. Ja malo u kući, loš dan, loše vrijeme. A nazvala me jedna, stani, nazvala me na jedna gledateljka, gleda ove naše filmove. Pa me zamolila Kečina,
poslala bi Sulji nešto para, novca, da te malo počasti. Pa poslala na moju adresu, da, podigao sam novac, pa da ti dam tu. Hvala joj, ne čula da ne čula. Allah je nagradio, vidim u njezinu djecu i njezinu. To je jedna gospođa, to je jedna gospođa, komšinica iz Bugojna, iz Jameta, živi u Austriji. Zove se Zorica, nećemo dalje, zamola me, tako? Hvala joj, ne čula da ne čula. Pozdravljamo je i zahvaljujem vam se obojica, yes. I Čečina i Suljo, eto. Moje ime. Eto, a kaže, počasti mi Sulju, kaže, kad je onako iskren. Allah joj je nagradio i nju i njezinu dicu. Pa eto, kaže, kup sebi šta hoćeš, pomoći se, eto, tako. Pa eto, 50 maraka moram dati odmah što mi ovo dovuku, gledaj. 50 maraka što mi čovjek dovuku, šćapaca i drva. A 100 maraka sam još ostao. Ona me je dužan, ona me je majstoru i gotovo. E. A 50... Samo Bože zdravlje. Hvala joj, ne čula da neću. A hvala svima ostalima, ko mi je god pomogu. Jes, bilo je dobri ljudi. Znam ja. Samo smo pogriješili za jednog čovjeka. Šta si pogriješio, Sulja? Nije njemu ima Samir, kako ono njemu ima nome Kukća? Što je ovo? A ne znam, zaboravio sam ja, ali dobar je čovjek, znam ga. On je Ramzov sin, a onaj Asmov sin, on ne bi dao za kifli čovjek. Nemoj me, nemoj tako, Suljo. Kako ću ja ljudima, ljudstvo gledaj. Eto. Jel te keš na obradu ovo danas, jest? Jesi, brate, znaš kako. Jel da? Ja vam, šućer hamdulila, u nas rekni. Jest. Hvala joj, dičula da mi... E, imam ja jedno pitanje. Hajde, gledaj, kad pođeš tamo. Ja? U Gornji Malovan, ono. Ja, u Kupres. Ja? Ja? Ja ću onima dvima ženama oplast po korpu, od sebe. Od sebe? Od sebe, ako... Ono babu, jeli, i gore, ono... I onu Gornju. Onu Milku, znam. Ne znam ja. Znam ja, zapamtio sam. E, pa ću ja oplast keću na dvije korpe. Da ima iza drva. I Boga te ponesim. Hoću Boga, suki, samo ti njih sredio, pleti, kečna, kad bude gotovo, javi, ja ću dobiti po korpe. Ja ću to o sebe i halalim bilo. Svaka čast, Uljo. Ne mogu drugčije. Može kako može, jel? Al... Ne boj jedi manjih priča, hajde. Ostaćeš gladan. Prođe mi dan, imam danas snimat u donje vakvu dole neke peku rakiju, ne znam, vi ćemo šta će biti. Ma nije peku rakiju, neka fešta malo. Pa eto, rekao, malo i tebe da snimim, malo ću i dole, je tako. Studeno, Pećina. Kako ti ovdje spavat? Studeno. Ladno. Znaš što? Aj, mora sada, mi nekako. Ali Bogam, kad ovdje je zima, a ja moram raditi. Radio sam za kakanj malo. E. Jesam. Imao si naružbe za kakanj? Imao za kakanj. Šta traže, korpe, sepete? E, čovjek kaže, samo za, kaže, hvala ti. To oni pijačari od tebe kupe malo ove robe pa priprodaju. Aha. Šta sad najviše pletiš? Pa najviše korpa sada. Korpice? Eto vidiš šta sam na cipu, gleda. Eno vidim, tamo ima spremno lištre. Ono su kolići. Kolići, tako i zovu. Ja onaj, a eto podići, vidi podića. Podići, ove lištre se zovu podići, sa njima se plete pod dno. Ja, to je ono. A oni kolići okolo se plete. Eno, trebamo lištre za okolo. Znam. Tako. Struje nemaš? Nema. Malo svijeće koristiš, vidim, na prozoru čeka. Evo vidim. Ma i ona skupa bol. Ko, svijeće? Ja. Ma ti imaš tu jednu malu. 3 marke 10 komada. Ma uzet ćemo jedan paket. Imaš lampu onu, fenjer? Ne vidi se u mraku, ni plest. A? Hoćeš se posići. A gledaj koliko gubi. Na primjer, sad se smrknem u 4 sat, polo 5. Do 9 sati ja gubim 3 korpe. Mogu bi na plest do 9 sati? Ja, da imam svjetlo. Ej, da je kakav agregatić. Eee! Da nije skup. E to bi valjalo jednu sijalcu i ti bi mogao plest na večer do 12.
I sklon ga fino, usuho ga staviti, neka ga i... usuho ga staviti... Pa neka ga! Ne meremo falt! A što slatko ručaš, Suljo? Što slatko ručaš? Hvala, love, drago! Kada nisi jeo heftu dana? E, ja nikad ne doručak pijem. Ja sad, evo ovako. Ovo je samo ručak. Od ručka do ručka, jel su? Ja sam Dina Mimona. I kad sam ovdje večerom, jel? Ču? Makarončića, jel? Ma... A šta ću... Kad nema Lidl, dikeću? Pa puno vas dice je žedno, vidio sam. Šta će 17, ovo je bolo 6-5 kuća, šta je ti? 6-7 kuća. Ovdje si mini ratni, vas da se kolju, svađaju, ovako ovdje, ne znaš, ni zašto. Ma ona viće ovo, ona... Ma jest. Ja sam najrahatniji. Vijesti gledaš, samo se naskiraš. Vako ni brige ni... Samo bijeda. Samo bijeda, jesu mi. Moji... Znam... Da mi je... Tamo otiš, majko. Di, vani? Ma bi Boga mi. Ej, ne, pa puno vremena, rad. Suki. Ha? Ne, ja puno vremena, aj naš toga da započni plest. Šta ti je najlakše? Pa evo ti. Ma imaš mene u rođaku metlu oplest, ali obećao si. Eno je, evo. Hajde skuljaj začas, može li? More! Hajde nju da vidim, hajde! More je go ti njega! Daj nam metlu blizu pravilnom rođaku, oči mi izvadi. Sad ću ja nju za čas. Dužan si, moraš. Sad ću ja nju za čas. Ali ću mu napravi metlu. Napravi mu metlu. Dvi mu napravi. Ne mogu dvi. Hajde dobro, danas jednu, sutra drugu. Ne mogu, jednu ću mu napravi pravu, da ima metla. Nek je metla, nek je kako treba, jel? Ha. Imene je sramota i grihota. Ču? Jest. Pa imene je... Pa nema što, kada bi sam to radio, ču? Ja. Lako bi ja da nisam to... Oh, bit ću sad će nam Sulja napraviti brizovu metlu za dvorište, za... Tako, za... Za garaže, za pomoćne objekte. A sve hoću da kažem, upali svjetla, nema struje, što je neobično. Nema, kako svjetla, ej? Ti vidiš da je po papuči. Ove papuče ne zna ili pošao ili je došao. Ono 5-4 smaraka ja dajem svaki mjesec za ženu. Za likove. A ženi se drugu odmah nađe. A šta ću, biže. Viš kud me izgoniš, bolet. Šta me proganjaš ko đavo maglu. Kakav je to regal, vidi noža. O, da mećem malo hranu. Frižider ti tamo, jel? Frižider. Dodat ti onaj frižider, čekaj. Evo, Sulja napravi. Ovo nema nikog kečuna. Tu paše malo teži nož, veći. Mora, ne mora drugčije. Imam ja, evo. Kupio sam šljivovec. Šljivovec? Što? Sa njim ovo udiljajem, evo ga. Evo, nema. Evo. Ja, ja. 60 maraka. Ne valja. Kako tu... Breza, kako? Ovo je briza. Briza? To moraš malo ranije usjeći, jel? Ne može isti dan. Mora. Kad sam ja ovo usko, vidiš, evo ovo što ima, ovo ne valja. Vidiš? Vidiš? Hajde, dobro, hajde. Ovo mora skimt. Evo. Pa i to malo jedu. Mora provehnut, jel, Sulja? Da, mora provehnut. Bar hemp dana. Ja. Pravi mi metlu rođaku. Bar hevtu. Ako hoš čovjeku napravi, ako nješ onda... Ne, nemoj da bi sfušer je suljo, ej. Ej, moraš ti nju odmah, ali... Nemoj da fušeri. Sada mi čovjek vidi u čarši, ne primjer, ja pošao od njim neke korpe. Da ti kaže suljo, zajeboj smo, nemoj ništa. Nemoj ni toga. Nema od toga ništa. Ja ću napravi. Daj, malo pauziram kameru, ode mi snimak, daleko, dugo traje. Pa vidi, vidi... Samo, di je kakanj? Čovjek naruči malo robe, nije čudo. 4 korpe i
I tri vazne. Ja. I čovjek kaže, trebam još, ne mogu ja imam ljude, još vam ljudi svoji. Yes. Ne mogu. Ja, odničeš mi onim dvije babama. Korpe. Dvije korpe. Hoću sulje. Kad kreneš, samo me nazove, bit ću ovdje ovih korpa. Do. Ja nisam nacionalista. Ja volim sve, mi smo jedna krv. Jedna krv. Bio Hrvat, bio Srbin. Bio muslima. Bio sulja. Mi smo jedna krvo. Jesu ulja, pa tako. Pa te treba ti volimo pusti, one budalaše. Jesu budalaše. Pa oni se nahapili, mogu što hoće sada, bol. Tako je sulja. Ali mi živimo i živit ćemo uvijek, bol. Živilo, bratstvo i jedinstvo. Pa pusti ti, volim, politiku. Tako je sulja. Njihovu. Oni mogu što hoće. Pa palamude samo. A? Laž, samo palamude pa lažu. Sam... I zavađaju narod, jel su? Ne mre zavodi, bo. A ne mre. Pa svako mi je danas do sebe, čovječe, pusti tu. Oni mogu talaškat, gledam, baš koji ja ovu korpu, ako je nisam napravio pošteno, nema. Prvo što jednu prodati. A vine mi Ivana, evo nije da se hvala. Ja sada imam, vidi šta se vam robi dotru. Ako bude ko što... Ako me, samo ova korona sad, što je, ako ne zajebi, pa ja ću zaraditi jedno 300-400 maraka, meni dosta. Hvala Bog. Jena. Evo je suljo vrije, nekog čekava kao, prokvala. Jel' prokovala? Jes, Boga mi, vidiš. Pa daj da nam je zaspijen. Daj da nam je zaspijen. Gde zaspijen? A ja. Gde te pare skloni, odniče ti vjetar. Neć, evo šta ne, ima. Odnite. Šta je tu? Kupćem. Nes, jel' tu nes? Zlatna džezva, jel' sulj? Zlatna. Jeste, jeste. Ne, tako, nemoj da je tanka sulj. Ne treba, ne treba. Ne, tu, ja što ispričam ovdje kahu, malo je sam. Pri naš sulju. Ne daj, što ti ruke dršću. Samo i ja sam... O Tanju. Jesam, Boga, mi ja sam bolestan dobro. Šta sad će tamo stavio malo da uskihne, jel? Pa ja. Ne valja, ako neću da pije. Ne valja, jel su? Nemoj, Boga, ti... Da me... Da izmireš protra. Te, Boga. Nemoj, Boga, ti... A lud, keći da rečeš. Ja... Kad ona uskihne, onda je dobro. Onda najbolje. Što? Da, tako stavljaju. Hvala ljudi, čula ti nečula. Hvala našoj Zorici. Hvala je nagrađa i nju njezinu. Zorica je legenda. I njezine, pa njeznog čovjeka. Ti me izludi sulja sa svim pa pokretima, gore si pao na onom putu. Evo i. O, suljo. Nema reći da je tanka. Pa ja danas postim suljo. E šta ću ti ja? Ništa, doćemo drugi put. Evo vidiš. Kad prođe Ramazan. Evo vidiš ovo radiončića. De? Nekad hoće, nekad neće. Evo vidiš. Sulja, ja sam malo kameru stavio na ovaj gore. Neki, napravio sam joj neku... Jebi ga, more! Stavio sam je vam gore na ovaj tvoj mi vonik, nek snima. Si. Ako se obori, razbit će se. Aj, neće se ovo obori. Samo nemoj vrata. Hoću ja da malo sjednem. Nemoj sad na tomo vrata onaj. Da ja malo s tobom sjedim da malo pričam, da vidim šta radiš. Čuo da neću, eto ti, pa si došu. Šta ću, suljo? Kad imam slobodno, malo i dođem. Nema moj, kećina moj. Ma i ja sam vada u nekim obavezama. A ja šta si? Zove, traži. Hej, ik sam mora dok je živ. Evo vidi, ko bo ovo radi? Šta bi? Znači to praviš on rođaku mom, on je automehančar veselo Edin, Panđo. Pozdravljamo ga sa ovim videom, jel Edin? Isto. I što je bio rekao, da mu neću napraviti, evo mu metla, ne vidi što je metla. Pa ne po pijaci. Daj mu suljo metlu. Pa nešto su po pijaci metle. Evo mu metla, da vidi što je sulja napravi. Jeste, jeste. Samo je mu na 20 maraka metla. Ovo 20. Pa 20 ćemo mu naplatiti. Da ga malo uplašimo. Ja, znaš to. Pošto je bio rekao,
Do toga nema ništa. Aha, da ga malo kaznimo, jel? Sad ćemo ga kazniti. Dobar Edi, Edine ljudina. Svaka njemu čast, brt. Svaki ja čast, ajde, dobar. Molim, da ik sam da se ne našali. Ne, neši mi oči izbi sači. Čuo? Ma ik sam da se ne našali, ja bi poludio. Ne mora lud poludi, Suljo. To mogu ja, jebi ga, evo vidiš. Jebe mu vraga. Sam se ovdje zatvori. Ženi se jeboga ti, nemoj sada... E, gdje mi priča, hoćeš mi nešto priča, Suljo? O, hoću jer... Kako se ti je ženio, u tvoje vrijeme, kako je to bilo? Jel bila svadba? Nije. Nego? Evo kako ti je bilo. Kako si je ukruo? Ali ja sam sad bi ugovorio. Sad vi? Ja bom da kuće ne vidio gdje god oču, sad bi sam ja ugovorio. Što dvi? Ne ima rezerva ako jedna slaže, jel? E, i... Ja sam ošao na planincu, na pir bio. Pir bio? Znači šta je pir? Znam, ona svadba u svadbu... Pa pir... I onda u posle svadbe, 2-3 dana fešta traje, trke budu, pješačke, konjske... Ja. I je bio pir na planinci, jel? Jest. Ko se ženio, ne znaš? Tapca... I let. Ti si trkao tada, bio trkač, jel? Tapca, let. I ono poslije, hajde. Jesi ladio trku? Nisam, boga mi. Što, malo kasnije? Ne mere, možda nije mogo niko odnijet, sem onega Sjeni. Hajde. Sadkovića. Sjenu Sadković. Ma je onaj, ali... Hajde, dobro, odnio čovjek, služi. Mislim, nije naš. I pričaj mi, kako si upoznao, mlade. Prije sam ja sa njom išao. Ja došao iz vojske. Mlad! Ko? 78. 78. vojsku. Iz vojske došao. Svi nas ostavili. Sva braća. Ja. Samo ja i mater ostale. I ona, ono, bolila. Otac Hrametle nije godinu dana živio, umro. Aj dobro, pričaj, kako si ti mlad upoznao, ba? I... Na planinci. Čućeš ti, tu im otac Hrametle bio. I brat Hrametle, vaj. Kad je služio samo nju. Samo nju. Ta mlada im se svidla, jel? Pa, ja, ta mi sad žena. Ja. Odakle je druga bila? Istu. Iz planince obe, komšinice, iz suradice. Komšinice. Nisu noći, samo jes komšinice. Igrao se i ti životom. I, a ja sam gor sestru imao. Udatu. A ja. Da. I, kada je ona, ono pije, ono tamo u domu bilo, ono, igronke. Ja. Ja tamo. A otac je ubio... Nije joj dao s tobom, jel? Ja. Ti je bio zloglav janda, jel? Nisam, boga mi, nikad bio. Nije volio žute, jel? Nije, nego onaj... Ti je bio žut. Nije, ne dao pavice. Ne dao pavice? Ja. Je se puno zabavljio s njom? A? Je se puno s njom zabavljio? O, nisam. Dva sastavka ima. Dva sastavka, treći sastavak. Gotovo. Kući. Pala na slobodi, jel? Kažem ja, sad mislim u sebi, je sad ti prkos napraviti. Nek si. Sad ti prkos napraviti. I? I ja navači, neti ne kući. Noćio si, jesi išao na prozor? Nešto mogu onda... U kuću? Kako ti misli? Ne, neš u kuću. Samo prozor, jaran. I ja ću nju izvaz na prozor. Izvukaj se kroz prozor. Jeste se zaručili bar? Bar? Nije onda bilo zarke. Pa bila zarka, mašinca i olovka, jel? Pa kako zarka, moj brat? I ja onaj... Reko, sad ću mi prkos napraviti. Kad je takvi čovjek, sad ću mu reko prkos napraviti. Čekaj, izvukaj se kroz prozor i... Nalaz me! U načardaku spavala! Gore? Čardak je to! Prvi sprat, drugi pa...
Kako će ja rekla sam gore, ne znam majku. Čekaj, kako ste došli do Pavica, čućeš nije bila auta. Čućeš ti, sam ja se mislim, kako će, do nje. Kaže ona, mene samo baci kamenčić. U prozor. Ja neću spavat. To je lozinka, evo, da si stigu. Hajde. Hajde. Ja stvarno tako i uradim. A imao je kera, on je imao vaca, znaš. Ali ikad mene nije volio. Ko će te voli ružat, bje? Kako, ja sam imao njiha ko mehkih krušaka. Djeci vam vidim. A ja ju veselju... A ja idoli... U oborac mu govorio. Idoli? Otre me moji. Čekaj, kako ste nju doveo? Sami vas dvoje došli? Pa kako? Ili je bila svadba, svatova je bila išta? Pa bilo je nas troje. Troje? I čuđaš ti? Je bio kum. Fino! Pa kakav? Kakav kum i kuma, nije se znalo ni za kuma ni za kumu, jel? I ja onaj... Najdem ono tetkim čer gore. Znaš da sam imao tetku imao na planinici. Ja? Rekao onaj... Oš ti sa mnom noćas... Di, rekao ja sam ženi. Uđe se ženi? Ba! Ja sam rekao Dina mi ima ona. Rekao ja sam ženi. Kaže, ko je rekao ona, znaš ti rekao, dobro. Kaže, ja ne smijem. Dobro, rekao, nikad ne smijela. Nikad ne smijela. Ona bi krenala sa mnom sami. Samo vas dvoje? Mi materi. I? Došao je na dom. Ja sam nju izbio pećina. Kroz prozor. I do ovaj dom je sela jedna... 50 do 100 metara. Mm-hmm. Ja kad kišam ljuzno, izdaba iz zemlje. A ni kiša vrana nemaš, ni najlon, jel? Kručak, nema ništa. Zbog ja, si mene reći ono od soli, ponijem ja, najlonsku. Paš, sa mnom bio ono, mi radimo u Koprivnici. Hajde svijeti. Rekao, sad ću njega vičit. Aha. Da onaj, mu fiću. Ja. Onda je bilo fića što jadini. Remlovi. Znam, onaj šporet. Ako se sjećaš. Znam, onaj jedno isto šporet. Ja onaj, kažem... kare, nemoj, kare, to mi je tetak. Jel ti tetak jes? Uzir pješke. U 12 sam krenuo, odazgor došao u pola šest kuće. Iz planice, uvečer u 12 krenuo. Iz ajtra. Znam, uvečer skrenuo, u 12, ujutru došao u 6. Pola šest. Jadna mlada, bolila su je noge. Noka su. I treba da bole. I mene su. A to je sve prkos. Prkos? Pa ne bi ja oženio. Ne, neš mi kameru. Ne bi ja oženio. Ne bi ja ženio, samo se oženio iz prkosa. Ajde, dobro, Suljo. Dobar je, Suljo. A ženio se iz prkosa samo. Kad oni... Brat mi došao i čače mi došao gore onaj... Da vide mlad, jel? To prejel, ma nije prejelo je bud, ti kapa mlada. Jes. Eko nije suši. Aha. Da vide ti na petrku. Sada volji maha neko nek ti. On je nju ubio jedan, ti buo. Gledaj za Sulju. Ubio je on nju, dobro. Jel ti kad došao punac, jeste se pomirili? Jel se ljutio, jeste se pomirili? Ja. Jednom... 15 godina došao. U 15 godina ti došao jednom? Samo jednom. Nisam bio njegov da vidiš i bolio slučajno. Nek nisi. Nisam otim. Jel bilo ruho, mačka? Ha? Jel bilo ono ruho? Pa jes, došlo je ruho. Došlo ruho? Došlo je. Na konju, jel? Nije, traktorom. Traktorom? Došao je traktorom, ruhom, došla vetrinica. Vitrina došla. Ma ja i došla malo nešto, hajde. Ma ja? Da nije imala matari, ona je od četvrtog rada ostala bez matari. A ja siroticu si oženio. A ja sam, on se nju provocirao, pojde sad ću. Hajde, dobro. To nije zapriču, kućne, znaš. Da, ne treba i njezni, i njezni slušaju. Da. Da. Da, da. A šta je ona bila njihov hama? Ne znam, jedan.
Pa eto. Dobro. I tako, tako si ženio, znači. Jesam, Bogom. A šta va druga? A? Ostala rezerva. Ona je dala mi sestri jedan onaj... Pismo. Pa kaki dala joj spori sve, taj zavežen. Prije bio zavežen. Zavežen je kakav, sveže, jeli? Pa nije ono haljinku. Ma ja, ne, drolje malo, jeli? Ma ja ne vola. I moram još na dunima. Dobre, hajde. Nemoj, ja, hoću te... Smljavi mu malo, neće se on ljuti zadi mene i radi tebe. Smljavi mu metlu da nije najbolja. Reci! Čuća on tebe šta ti govori? Ne, čuje, metlu. I treba li čuje. Za ovu metlu. Ja sam rekao smrljavi mu namjernu metlu. Ne, neće Sulja, nije Sulja budala. Jedinu namjernu, mehaničar, čepi mehaničar. Sulja će napraviti, će mu napraviti ili neće napraviti. Jedite, fino počastio, svaka čast. Peta ti moj, brate moj, sad ti kažem. I... A s kim si bio u vojsci? Čuo sam da si bio desetar. Ja. A komšija ti bio sa tobom ređo, jel? Ređo. Školski drug, kažu da si ga maltretirao u vojsci. Šta si mu radio? Pusti, to je samo laž. Jel ga tjerao da čisti WC? Nisam nego... Nisam na njemu dao sam, a eto to je on izmislio. Jeli, nek si ga proganio sudu, k'o da si mene pitao? Pa mene volio, volio... Znači, gdje si desetar? Kapetan prve klase me volio. Čuj! Ma ja, pa me volio... Onaj... Gdje si služio? Kečuna, nije ga bilo boljeg minera, što stiče sruš... most! Ja sam 70 u krivolaku. 70 metara... 70-80 metara je most visok, kao ne moramo ga srušiti. To je to, tad bila ta vježba, jebi ga. Kao ne napada neprijatelj, kao ne moramo ga srušiti. Ko će, šta će, ne smije niko jebi. Ja tebe zaposlio. Ne znaju. Ne znaju. Trebaš ti postaviti plozu, trebaš postaviti mrežu, razvući arane moju glavnu. Jesi ga digao, jesi? Ja sam očan ne mrtvu. Super. I tu je kapetan prve klase, kapetan zastavnici, majori, generali, sve to došlo. I jo, onaj, ovaj Gavazi mi fajl jedan bio. Kako tu? Gavazi mi fajl. Šiptar, jel? Šiptar. Gavazi. Ja smo ne razvojni bili. Možda ćete poznat na ovom snimku. Možda hoći. Gavazi. I... Ja onaj... Jako ti samo... Daj mi eksploziv. Kutije mi neko prvo dati pa smo onda eksploziv dati, znaš. Kutije mi... Pa moraš eksploziv staviti dobro. Tu smo mi 24 sata bili. Stražas sokolo, znaš. E to ti je tad bilo 78. Kečuna, kad su Bugari trebali uzeti skroz za Niša dole. Bugari? Bilo Bugari uzeti skroz za Niša. Ja ne krivim. Mislim, to zna cijela... A ja imam Arma, ima u istoriji piše. Ima, brate, u istoriji piše, ima, kad stili. I poplavati eksploziv, vjerovim mu. Nije bi ga lažni, nije. A nije, Boga mi lažno bilo. Kaže, ako ovaj moš pođe u Bugari... Zimne ćemo ga, jeli? Gotovo je, onda kad je sve dozdo niš. Hajde, zavitajte. Gužve da vidim pa da bižim, dođem snimak, snimao sam da sad... Pa glasi malo jebi ga. Pa nema kad je sve interesantno. Pa šta ću ti ja? Hajde vidim taj tamo ti. I...
Sruši njega Sulja. Čekaj da malo uzeti kameru u ruku. Kaže Suljo, evo ti mjesec dana, haj kući, dodu mi i prijevoz. Ja? I od ote i od ovdje mi dali prijevoz. Sve, nagrada, jel? Ot. Mjesec dana je dobio nagradi. Ja došao kuću, boli me briga. Neći. Što? E ti. Šta to sad radi Suljo? E sad, gužu pletemo. Vidi što je završio Suljo, vidi. To melje kahu. Ne? Isto to da melješ kahvicu. Tako je. Koji kahva? Dobre te zepice dole Suljo. Ha? Dobre te zepice. Pa ne, ovo nas su bolo zlate ruke, samo... Te... To je zavrnu, neće puknut, neće. To će puknut. Pa šta ja znam? Pa hoće u nekoga. Hoće u nekoga, neće u tebe. U tebe ne puca lako. Pa hoće u nekoga. Ma nije ni kakav čovjek. Ko, rađak? Pa rekao sam ti, smeljavi mu. Ha? Smeljavi mu, rekao sam ti ja. Napravi mu fuš jedan Suljo. Neće Suljo, on je za mene. Dobar čovjek. Svaka čast. Dobro Suljo. Još, kad mu korpo plete, pa kad mu naplati 20 maraka korpu. To da ga malo kaznimo, jel? Samo što priča. Ono što ne... Kaže, neće mi Suljo napraviti, nikad napraviti. Ne mene Suljo, vidiš ti. Te napravi mi Suljo da... Ne mogu ja malo ako se ne osuši, nema od toga ništa. Ja moram se malo roba osušiti. A ja neću vam. Što mu ljudi ostali dogone, ja neću to. Šta je to sad? Ej, sad mi staje. Šta je to, kakva je to naprava sa Suljom? Oni misle, sad ja pićam, oni misle to, evo, samo, ajde, misle, on mora se napraviti, ne mora se napraviti. Čekaj, sad Suljo. Ne mora se napraviti. Ajde da vidimo šta sad praviš. Napravo se ne mene. Ti sjedneš na tu isto vještica na onu metlu. Ha? Sjedneš na taj ščabac isto vještica na onu metlu. Pa šta ću jebi ga onaj. To to vidiš ti. I tako živiš od metle, korpe, cepeta. Slabo kečun. Izumire i tvoj posao Suljo. Ha? I tvoj posao izumire. Slabo Boga me onaj. Još ako me jeban ne sad korona, neš ništa. Mogu bi ja tebe poslati u Kinu. Kod Kineza da pleteš tamo ne šešire. Kod Kineza je mene onaj... Bilo di... Da mora čovjek... Da rekne, bar malo da proživim pošteno. Kako on to napravi? Evo, 64 godine, evo ovako, sve patnje. To se zove gužva, jel su? Jest. 64 godine moj kečuna, sve patnja. Nema moj kečuna moj, Ostalo sa godina se nema, jel su? Ajde, bolj. Patnja. Otac nije imao. Aš. Jebi ga. Pa kako ćeš koljenima na taj beton, moraš obolit nogu u Suljo. Jebi ga, ne moraš drugčije rad kečno. Evako mi je uvijek, jebi ga. Odeše koljena, ode. Ja, ode sve. Imaš ti vode u koljenima, ja mislim litar. Pa vidio se, jedan vidio se jeboga ti. Vidi le, ura se gore isto pjat pade. A te i ne padu. Jeboga ti. Pa nije meni godine, ni 64 godine. Evo. Jaj kaže, idi gor, ma ne mare, bolno, ne mare. Ne mare, hvala ljudima i... Ovdje noćivaš, prenoćiš, radiš, djeca izutra donesu malo hrane. Pa donesu, eto. Valja, jedino malo ti još, kad mogneš, ako mogneš nekad omalteri se, da ti bude još toplije zime. Da, i da mi je šta struje. Gubim kečuna puno. Kratak dan, zime, a zimi najviše posla imaš. Jebi ga, ja gubim, jebi ga,
Zimi najbolje ide tvoj posao, korpe najbolje zimi idu. Gdje su? Neće i ljeti niko. Ma neće, kak' ili to ništa, malo trkalja u sićem. Eto imao malo i to povest, to malo, i to mi skinu, neka jebati. Nek' uzmeju, a ne mogu srca uzeti, ni duš. Tako je sužiš, tako je sužiš. Evo guža, ovo se zove guža. E ja! Samo kažem da samo možda nije njihovo ovako patlo koji ja. Metlu? Nema druge kečune. Ja vidi, sad ova ne valja. I ovaj. Hajde, dobro. Sad moram ovaj uzeti. Sad malo tanji. A ja. Ovo je zadnja gori. Što? Ja. Moj kečuna. Čekaj samo dok ja krenim, što? Pa ti onda snimaj. Ne vidimo tvoje kape, ništa. Ma i ovo je Bože sačuva. Aj Bože. Evo vještice su ulje. E, biši je. Tako, Bože mi svjetlo ješka dok se vas suši. Štiva. Ali malo će mu biti teško dok se osuši. Ali ne mreš njemu svašta. Moj, brata moj. Svak to misli, evo. Ovako su ulja pravi metlu. Ja skupa su ulja metla, koliko je sad metla na pijaci? 5 maraka, kutija cigara, eto. 5 maraka, 4-5, kako koja jebika. Evo. Ja u Gračancu ne mogu nanit. Ja u Gračancu ne mogu nanit. Ja. Ja volio kovar popas njegovu rad. Što? Vidim. Ja volio 100 puta kovar popas. Znači, metla je pri kraju. Sad ću biti, samo evo, ja njegov nabijem. Samo je nabiji dobro s uljom. Znači, svaki nož posebno ima zašto je koji je namijenjen. Sve. Jedan je namijenjen za metlu, jedan za korpe, jedan za sepeste. Ne moraš ti... A Osim Jaran ti je dobar nož počastio, svaka mu čast. Pa ne javljam se. Pa možda da nije možda bolestan čovjek. Najme on se vada nama javi, dobar je on. Ne daj Bože da je bolestan. Ima ja sa njegovom čakljom u Diljajem, znaš, samo ne smijem je ovdje donit. Što? E, ne bi ukralo, zavljalo on. Ma jebi ti njega, šta je njemu odvaliti, moj brate moj. Gdje bi ja, kad sam ovdje, kad udiljajem on je lišta animo što sam udiljavao sa njom. Hvala mu di čuo di ne čuo. A hvala i Kukićovom jer Ramzovom sinu. Svima. Pa svima sve, ne mogu odabrat ni onog, gledaj. Za mene su ljudi, hvala im di čuli di ne čuli, ima i onaj Velagić je isto. Što? Ima i ona Jelagić. Ja svima ona, ma ima i puno je pomogao te. I ono su ljudi. Što? Reci mu nemoj više. Odnesi mu i reci, evo ti su ulja poslao. I reci, onaj, još će ti korpu napraviti. E tako? Hoću. Gleda ovo Edin Jaran, gleda ovo sve. He? Sve će on ovo da gleda, da vidi. Neka gleda! Pa nek vidi da ima suljo srce. Ima suljo srce. Ha, isto si vještica na toj metli. Da ja što sam ja, skoro nek.
Jel to sulje metla pri kraju? Jest, samo još jedan gužve nabiti. Jer ja žurim, moram da idem dalje na snimanje. Pravno će noćas doći, kući i gotovo. Može, može sulje. Et. Kečnar mora da ide dalje, ja te pozdravljam, hvala ti što si mi činio uslugu da te malo snimim. Hvala tebi, gdje čuo, gdje neću. Hvala mojima, svima donatorima. Pa hvala i onima koji su dali, koji nisu. Jeste, jeste. Samo ove tri, još nabit ovu doli i ovu jednu i gotovo. Dobro, dobro, Suljo. E tako, znači... Ja će noćas donit, svratit, donit i gotovo. Vidimo se, sve najbolje, Suljo, živio. Nek hvala ti, živio i ti meni 100 godina i moji donatori i moji... Et. 100 godina, hajde. Evo vidiš. Sve najbolje, onak kreće. Daj, čako je, et. Biće bolje, biće bolje. Pa kako ovdje, ja sam... Malte ćemo je valjda do godine, da bude još topliji. Hvala ljudima, et. Hajde, vidimo se, Suljo, živio. Hajde, živio i ti meni, nemoj past. Neću, hajde, ako padne, nisam neki džek, jel? Eto vidiš, robe sam dotiru. Ode keću. Gdje je Šarović, Šarović? Evo drva, pripremio. Pa ja, ja ću dotiru. Tu. Dođi ti zimi, kad bude zima, malo ću na sjelo doći, sjedit ćemo. Ehe, malo kompira, onaj... Pa tikvu baci u šparet. A valja je tikva, valja. Hoćemo suki. A vidiš da sam dotiru robe. Hajde, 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 hajde vidi. Gledala. Ovo roba. Gledala. Evo robe. Ščapci. Gledaj. Ovo je roba glavna, ovo... Ovo sam sve zadan usiku, sam, iznio na put i sve. Dobar si. Et, malo sam drva dotiru. Dobro. Uzeo ću malo drva još. Raniko, vidimo se. Hajde, et, alaj manac. Alaj manac, sretno. Jest.